Иисус Христ, трајни лик Божи, није се као плјена држао своје једнакости с Богом, него сам себе опљени узеши лик слуге, поставши људима сличан, обличем човјеку налик. Понизи сам себе, послушан до смрти, смрти на крижу. Зато га Бог преузвиси и дарова му име, име над свакім іменом. Да се на име Ісусово пригне свако кољено, небесника, земника и подземника. И сваки ће језик признати, Исус Христ јест Господина славу Бога Отца. Слава Отцу и Сину и Духу Светом. Како бијаше на почетку, тако и сада и вазда, и у веке векова. Амен.